A večeras se završava ovogodišnji Exit festival. Posljednji dan na Petrovaradinskoj tvrđavi u Novom Sadu obeležit će sjajan program, naročito u Dance Areni. Svakako više informacija o svemu tome ima naša Sanja Ignjatović-Eker. Sanja, da li se već sumiraju utisci i može li se već sada dati ocena ovogodišnjeg Exita? Ako je suditi po komentarima posetilaca ovogodišnjeg Exita sa kojima smo razgovarali ovde u kampu Exita na gradskoj plaži Štrand, očigledno je da je i ovogodišnji Exit dobio ocenu 5. U prethodna tri dana više od 1000 nastupa bilo je na Petrovaradinskoj tvrđavi. Sve to je pratilo prema ocenama organizatora više od 150.000 ljudi koji su došli iz više od 60 zemalja sveta. Kažu organizatori da je ove godine i znatno veći broj posetilaca koji dolaze iz Kine i iz Japana, a očekuju da će sa današnjim završnim danom ovogodišnji festival posetiti više od 200.000 ljudi. Naravno, sinoć, a i prethodna tri dana, najbolji provod prema ocenama posetilaca, kao što je to i očekivano, bilo je na glavnoj bini. Sinoć je nastupao britanski band The Vaccines, a večeras na istoj toj bini nastupit će The Prodigy i Wiz Khalifa. Ono što posetioce je sinoć takođe odlično zabavilo bio je i nastup Niki Romera na Dance Areni. A inače, kada nisu na Petrovaradinskoj tvrđavi i ne uživaju u nastupima najvećih svetskih zvezda, posetioci dan provode upravo u ovom kampu, kao što sam rekla. Mi smo sa njima danas razgovarali i čuli njihove utiske, a pre nego što čujemo šta su nam rekli, samo da dodamo još jednu informaciju, a to je da će od sledeće godine Exit, osim toga što će biti održavan i na crnogorskoj plaži Jaz, Exit se seli i na Hrvatsko primorje, odnosno u Istru, i bit će organizovan u Umagu kraje maja ili početkom juna. Tako su najavili organizatori festivala. A sada da čujemo šta su nam posetioci rekli. I like it a lot. Veoma mi se sviđa, premda je vreme veoma vruće. Mi ovde spavamo napolju, a ja sam iz Belgije. Odlično, odlično je bilo. Vrlo dobre žurke, jako dobre žurke, vrlo, ne znam. Večeras će biti najbolje od svih dana, tako mislim. The experience is... Ovo je veoma divno iskustvo. Festival je veliki i internacionalan i najbolji je festival na svetu. Došli smo u sredu, dan ranije, zbog mesta i onda smo čekali na Exit i to je to. Sad nema stajanja. Kako je bilo ovih dana na Exitu? Vrhunski, baš dobro. Kao što smo i očekivali, super. Šta vam se najviše dopalo? Pa ne znam, sinoć ono na mainu dram. Baš je dobro bilo od dva nadalje, tako da. Mod step, super je bilo. Sve je super ove godine, tako da.